Ovako, Ivan je za ono što sam ja gledala kad je prišao Željku. Dobro. Sve to poštujem, verovatno to mu je dete i to je osjećaj i sve to. Ali u suštini ja njemu ne verujem, jer zato što sam ja lično, mogu da kažem iz iskustva, jer to sam imala u kući, čovjek koji nije priznao dete i kada je poraslo dete, kada ga je deda poraso, moj otac, došao je zet i kaže, da kažemo zet, da hoće dete. Dete koje se preziva naše, razumiješ, i koji, znači, njega jednostavno nije interesovalo da li će sestra moja i kao Miljana, da li će da abortira ili ne. Znači, Miljani slobodno može da se zahvali Siniša. Siniša je tu bio otac pravi, zaista pravi otac kao moj otac i dozvolio je da Miljana dobije sina ili čerku, nije bitno da ostane trudna i da rodi. Ivan se nikada nije setio da pozove i da kaže. Znači, svi su bili protiv toga. I sad, na primjer, posle 5 godina takvog vaspitanja i sve to, mislim, ja se ježim jer sam imala to u kući, doći neko tebi da uzme tvoje dete. Drugo, njegova devojka, i da je žena, ona nema prava, ni taj sutra moj zet da se oženio, pa nema prava da dođe kod moje sestre i da kaže da hoće dete da uzmu ili tako to, razumiješ? To je, mislim, strašno. Ja to ne volim. Ja kažem, ja se tresem za takve stvari, jer moj otac je ceo život kao Siniša daje za to unuče. I ti doći, na primjer, da kažeš šta ću ja uzeti dete posle 5 godina ili posle 10 godina. Da, da. Mislim, shvatam i drugačije ljudi doživljavaju to. Ali ja doživljavam zato što ja imala sam to. I ja se ježim. Znači, mene to, jednostavno, kako mu nije sramota. I isto kažem, ne za Miljanu, nego za... Dobro, ali on nije rekao koliko sam ja makar ispratio kao uzeće Željka samo za sebe. Čekaj, neće on samo za sebe, ali mu je dozvolila Marija da priđe detetu. A sada će da traži da dete dolazi u vikend kod njega, pa će da ga vraća. Pa će to dete da izgubi to lepo vaspitanje. Marija je kriva. Aha, misliš da mu Ivan neće biti baš najbolja smjernica, najbolji vaspitač? Nema šanse, jer ti kad vučeš dete tamo ovamo, to nema šanse. Po kojoj osnovi ti imaš prava sada? A rekao si da nećeš dete, nego abortiraj ga. Po kojoj osnovi ima sad prava on za to dete? Ajme reci. Ja sam to imala u kuću i znači ja se ježim za te stvari. Znači ti budi čovjek. Kaži, ženo, rodi. Ja ću biti tu u svakom momentu. Znači, žena trudna, i kad je najteže, tebe nema. Kad se porađam, tebe nema. Kad sam dete porasla, tebe evo. Čekaj, pa i onda evo ti dete nedeljom, vrati mi ga ovamo, pa moje dete posle navikne tamo, pa navikne ovamo. I šta će biti od tog deteta? Ništa.